Na mom predivnom odmoru na Rodosu žela sam da imam razne avanture, pa sam tako kupila kartu da idem na ovaj brod koji ima providno dno, da bi mogla da vidim ribe razne. I tako smo nas nekoliko bili na ovom brodu, ukrcali se i tada su nastupile teški problemi i jedna katastrofa koju ćete da vidite u produžetku, da ne možete da verujete. Mi smo napustili luku, predivnu luku Rodos i krenuli. Ovo ne mogu da verujem da ovo uradi, ovo nisam znala, ljudi. Jao! No! Želeo ću ovom brzinom da ide. Gospode Bože, šta priča sad istoriju, ja ne znam, ne mogu da ustanem za ove stolice. Za moj telefon da mi ovdje pozadim. Kad se nisam onesvečila, dobro nisam crkla. Luka Mandraki na Rodosu, ne znam, vuče nekog brod. Na Rodosu je predivan zalazak sunca i izlazak sunca, stvarno je veličanstveno i čarobno, međutim, meni je dugo danima bilo u sećanju ovo moje putovanje, ne mogu da zamislim kako je bilo, mislim, strašno. Kada se setim i pomislim da sam na otvorenom moru imala onako brzi brod, da hteli smo da ispadnemo sa broda, ma stvarno nije normalno šta nam se desilo, nije normalno uopšte, mislim, užas, užas, i sada me strah kad pomislim na to. Sva što čovjek doživi sa nepoznatim ljudima na nepoznatom mestu.